Ćao puno dobri ljudi, dobar dan i dobrodošli u novu epizodu, nadamo se, ne nerviranja i ne udaranja u sto sa Babićem Fortnite Lego. U prošlim epizodama sam mnogo padao i mnogo glupo gubio živote, ali to je sada sve iza nas, molim vas. Ne želim o tome ni da pričam. U ovoj epizodi ćemo se fokusirati najviše na pribavljanje materijala. Koji su to? To su Amber, Notroot i Pickaxe. I Flexwood, pardon. Sad imamo nešto. Trebamo da napravimo još ovih čuda. Znači, treba nam Wooden Rod i treba nam koske. Izvolite. Ajmo ovako Wooden Rod. Ne tu, nego tu. Ajmo da vidimo šta nam još treba. Znači, moramo da imamo bar još jedan zeleni Forest X i ovaj Pickaxe nećemo moći da napravimo, nažalost, jer nemamo Notroot. Ali šta je, tu je. Da bi uzimali Notroot, moramo da imamo, jel te, sekiricu. Napravit ćemo dve sekire, mislim da će nam biti dovoljno. Čekaj, koliko imam trenutno? Jednu skoro polomljenu. To je to, jedna, samo jedna skoro polomljena. Ok. Ne vidim nešto. Mislim da ćemo u jednom trenutku morati napravimo stepenice. Ajmo ovamo. To i... to. Ok, sad imamo dve. Vratimo što nam ne treba. To je ovo. I to je... ne, drveće će nam trebati, tako da ostajemo pri drveću. Evo ovako, treba da idemo u... ovo je ovde bio. Tako da, ne tamo, nego ovamo. Navodno, ovaj Amber možda se nađe na vrhu... e, koji si ti, brate? Čekaj, si Moksala? Slobodno. Dobili smo village rating. Kako sam skapirao video, čuo, Amber raste, može se naći na vrhu ovih pećina. Tako da znam da postoje oni gejzeri, ali nešto ja nisam bio baš mobilan nakon što me gejzer odbaci, tako da ćemo da vidimo sad zapravo šta je fora. Zato sam im poneo malo drveća da mogu da sagrajem stepenice za slučaj da nam trebaju. Mač nemam, jel tako? Pa ja nemam ni mača, nemam ni... nisam vidio da nemam samostrel. Mislim da ne bih ni imao materijala za samostrel. Tako da ćemo da probamo da izbjegnemo bilo kakvu frku ovde sad. Idemo pravac ka našem cilju. Samo chill. Za malo da stradam. Ja, molim te mi kaži da si ti prijateljski nastrojen. E, jeste, Sky. Ajde kod mene u selo, bet. Dobro, bye. Doviđenja. E, čekaj. Pre nego što odem.
Ti imaš mleko za mene. Ovo ću ti ostavim. I ovo ću ti ostavim. U suštini, devojka je rekla da moje selo nije dovoljno dobro. Neću joj zameriti. Slažem se, nije baš jedno od najboljih sela koje ćete naći, ali nije ni toliko loše. U svakom slučaju se vidimo kad poboljšamo village rating, jel te? To je što je. Nećemo se ljutiti. Što se čuje ovo? Ovdje se čuje oni mali. A ne, čuju se oni. Stvarno, što se čuje, bro? U, ne. Gdje je veliki? Eno ga veliki. Moramo da nađemo način da ga izbjegnemo. E, navodno gore treba da stignemo. Kako? Ja stvarno ne... E, možda možemo ovako, čekaj. Ajde. A šta je bilo sad? Šta je, nema materijale za ovo što mi treba? Bra. Evo ga bi. To izgleda to što nam fali. Rough amber, meni treba cut amber. Gem cutter, evo ga, novi recept. Biće ovo veoma nezahvalan posao, zato što meni će se polomiti ovaj jedan pickaxe mučeni koji imam, a neću skupiti ni 20 komada. Šteta što ne mogu da nađem negde ovaj amber da leži na podu. Bata se šetka tamo bez problema. A ima još gore, a? Moramo da bežimo. Dobra, ajde ovako, čekaj. Šta bi mogli da pojedemo? To je to, nema više. U suštini i da ima još, polomiće mi se pickaxe, tako da nemam više ništa da tražimo. Idemo nazad u bazu. Smo na dobrom putu, znači kao ovam. Njega ćemo da batalimo, realno ne treba nam frka sa njim sad, nemamo mi čima se bijemo. Ali vidi, dobri moji, vraćamo se mi vrlo brzo. Opet mi je hladno, a? Čekaj, ovako je. Ne to, bre. E, idemo sad, sljedeća destinacija nam je... Ko što? Iskuliraj, bre. Sljedeća destinacija je ovaj ovdje cave. Zašto? Zato što nam treba flexwood. I to nam treba fino flexwooda. Ja se nadam da ovdje ima flexwood.
Ja se nadam da je ovdje hladno, da nije vrelo. Jer imamo... Bravo, hladno je. Evo ga Flexfood ovdje, kako hoćeš. Dobar dan, Flexfood. Silazi. Ne, nije Flexfood bre, Notroot. I sad ćemo da uzmemo Notroota, bukvalno ću da istrošim sve moguće, ove, kako se zove... Sve moguće sekire koje imam. Jer... nagumila ćemo puno Notroota da imamo. Mislim da će nam trebati i za... Treba će nam za upgrade sela. Ne, ovo je obično drvo, stvarno. Hvala. Ovo isto, ne, on nije običan. Možda jeste. Jeste. Vidiš kako meni nije palo na pamet da ja u onom tamo cave-u pravim ove stepenice kad sam tri epizode istrošio na traženje puta nazad izlaza. Ne mogu da verujem da mi to nije palo na pamet. Ovaj granit običan. Više su ga napali svi. Nećemo tako, braćo. Ne baš toliko on sam, brate, baš je top. Baš nam je to dobra priča, a? Pikak se običe neka, hvala. Dok se moj drugar bori, ja ću da odsečem drva, ajde. To je to, ajde ovdje uzmemo još malo. Jednu strelu, slap juice može, marble može. O, dvoje svog. Bravo. Bravo, bravo. Malo smo gladni, daj malo ručkamo, njam njam. Još malo. To ima još 5 minuta ovaj, efekta od našeg dragog burgera koji smo poručkali, tako da ćemo polako, ali sigurno da se krećemo nazad. Onda istrošimo još ovu sekiru i to je to. Nadam se da neće biti ni približno teško izaći iz ovog keva kao što je bilo izaći iz onog kojom smo provjeli sat i po vremena. Pa dobrodošao, mislim ovo nije ništa sad spec, ali nije ni loše. Vidi ga izlaz već. To znači da nema više Notroota ovdje, a? Okej, okay, nema se.
Ali nas je daleko izbacilo. Ja se ponadao da smo zapravo bliže. Pratimo ovaj put i dolazimo kod kuće. Dolazimo kod kuće, dolazimo kuće. Imamo notrut, to je bitan stav. Bitna stvar, bitna stavka. Imamo amber, koji je, pa ono, bitna stavka, ali mislim da nam neće značiti bez još nečega. Sad, šta to beše nešto, ja ne mogu da setim. Ja se nadam da imamo kombinaciju notruta i ambera u nekoj ludoj sreći koja bi me pogledala. Kao da neko palio iz puške. Tako se čulo. E, ajde da posjetimo, a ne, ovo je most, izvinjavam se, moja greška. E, dođi ti ovamo, te pita bata nešto. Je lepo bilo, bete, što ti kao juriš, napadaš? Izvoli sad. E, da, ako ništa, notrut nam je značajan za... za novi crossbow. Tako je. Barem nešto. Sedi. E, krave, već se da vas pomazi čika, to jest teta, da date malo mleka. Tako, ajde i ti. Znate šta ću još da uradim? Neće je mrzeti. Pošto vidim da je vuk u blizini, nema ga, zapalio je. Htio sam da im rešim tog vuka, da ne moraju da se maltretiraju. E, bravo, još mleka. Vidio ovaj cave, nisam ni video. Što... što se desilo? A što ti ništa ne izdao? A, evo ga mleko, evo ga mleko. Mleko će izgleda biti esencija svakog šejka. Možda ne baš svakog. Onaj slap juice ne zahteva mleko. Ali slap juice, ja mislim da, osim što daje healthe i malo nam brže vraća energiju, nije toliko, da kažem, bitan. Sedi, majstorčino. Koji promaši. Ne, ja ne razumijem zašto ja sad trošim strele odjedno. Ja kao ranim tu neke trik šotove. Uporan, bre, što mi juriš toliko? Kako uvek dođem s ove strane gde nemam ulaz? Neverovatno. Sljedeća stvar koju možemo da pravimo je gem cutter, jel tako? Da, za njega nam treba sand claw, sand shell, marble slab, sve ono najluđe. I njega ćemo da postavimo tako negde da ne kisne, a to bi trebalo da bude... Jer očigledno neke stvari ne mogu da se koriste dok je kiša. Not enough resources, ja meni to jasno, ali aj samo sekund. Marble slab.
Samo malo, koliko imamo marble, ima dosta. Ja napravimo marble slab. Ne to, nego stonebreaker. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20 komada. Dobro. Znači, treba nam to. Treba nam rough amber, kog imamo i više nego dovoljno. Treba nam sand claw i sand shell. Sand shell, jao, ja mislim da sam ih potrošio. To će da bude malo tinky winky. Sand claw i sand shell, a molim vas da imamo... Ček da vratimo mlijeko. Aj, mlijeko tu. Tako. Arctic claw. Pff. Sand shell jedna. Aj, jao, ladno ću morati se vraćam da bijem likove tamo na, u pustinji. Kako ja ne mogu nekog od njih da zamolim da to radi? Copper bar, obsidian slab, uf, ovo će da bude, ovo će već biti malo komplikovanije. Šta je ovo uopšte? Ne mogu setim zašto sam ovo pravio. E, daj mi da pogledamo prvo ovo. Znači, za Notroot rod, dobro, a ovamo 5. Dobro. Znači, treba nam 8 komada i 1 drawstring. Drawstring već imam, ako se ne varam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Mislim, okej, imate i mač, ali moram prvo da pogledam primarno zašto smo išli ovamo je da vidimo šta nam treba za ovo. Cut amber. Flexwood rod. Bato. Forest X. Znači, cut amber i notroot rod. U ozbiljnom sam problemu sad, opet, po ko za koji put, zato što moram da izađem i da nađem vukove ovde u... Ovde. Dobro, znate šta ćemo da uradimo sad. Napravit ćemo samostrel, ćemo da vidimo još par stvari koje možemo da uradimo. Ako možemo da uradimo. Da. Čekaj. Samo troje ih ima, a? Moguće to? Nije ovaj četvrti, bet, šta vam je? Što ne ostaneš tu? Ko šta treba? Kako je tu crowded, brate? Imamo 1, 2, 3 kreveta ovde. Imamo 1, 2, 3 kreveta ovde da dodatna. Šta je tvoj problem, brate? Nije mi jasno, majke. Nije mi jasno koji on problem ima lik sa mnom. Što mi je bio uzvičnik na dva itema, ne razumem. Drawstring bi trebao da je ovde negdje, ali tako? Da je ovde. E. Tako. I to stavimo ovde, umesto ovoga, ovo možemo lepo da... Ako ovo možemo da bacimo, ovaj shield ćemo da čuvamo. Dinamit, to isto moramo da vidimo šta ćemo sa dinamitom. Mislim da sam negde imao štek dinamita, ali... Wood, notroot, bravo, marble, bravo, rough amber, bravo, još notruta, bravo. Hoćemo gore, shell, forest axe. Zapravo dinamit ćemo da štekamo ovde. Ajte, molim se. Spicy burger, dobro, radit ćemo sve na pitke. Sad vidim nešto. Šta nam treba ovde za... Za ovo nemamo ništa. Što biš za spicy burger?
flour, meat, spicy pepper. Flour i meat. Ok. Napravio mi još malo ovih šejkova. Snowberry shake će uvijek biti dobar. 10 minuta nam povećava. Ok. E, ok. I daj nam još malo drveća, da napravimo još koji, još koju strelu. U, nemamo feathers, jel tako, nemamo pera. Ok, ništa od toga. Neki drugi put. Dobro, ajmo ovako spicy pepper da stavimo ovde. Moramo u sljedećem nekom doglednom momentu da naučimo kako da napravimo. Kako da napravimo ovaj brašno. Granite slab shell. Znaš da je vrlo moguće da je ovde. Grain mill. Samo malo. Not root rod, granite slab, shell. Jel imamo tri shella? Sad sam upravo vratio negde shellove. Samo dva ovde, a? A ovde? I ovde jedan, to je to. Da je ovde. Mislim da možemo napravimo odmah. Imamo li granite? Granite imamo ovde. Marble slab, daj sad granite slab. 20 komada. I šta je posljednje? Not root rod. Ok, znači trebam još rodova. Dobro, u ovoj epizodi ćemo malo ne da iskoristimo sve ono što smo grindovali. Ovaj... Ali nije bačeno, jer ja mislim da će ovaj da nam dozvolje pravimo brašno. Ti tu... I ti tu. E, a zašto ja pravio ove silne marble slaboje? Viš kako mozak, kao zlatna ribica. Doviđenja, prijatno odemo. A, ne, to je za ovo, za jam cutter, jel tako? Da, rough amber, sand cloth, sand shell. Dobro, gladni smo. Dobro. A tvoj problem je? Aha, nemaš njima se biješ. Evo ti ovo. Dao sam mu jedan jedini pickaxe koji imam. Vrati mi to. Ne mogu da mu... Ko je srušio nešto to? Sam ja lud ili je neko stvarno nešto srušio? 100% sam bio čuo kao da se nešto ruši. Wooden rod, dobro. E, daj ovo samo da prebacimo. Vines. Moguće da nemam pumpkin seed, slapberry seed, to mi kaže. Da, ali nemam ono što mi je potrebno, a to je... Nemam ono što je potrebno, a to mi je nešto da napravim...
Još jedan ovaj. Kako se ovo sporo radi. Znači još samo granit. Ništa, sačekamo još par sekundi. Ajde dok to čekamo, idemo da pitamo ove likove šta se dešava i šta ima novo. Šta ima novo, šta se dešava? Kako samo 7 damage? Ko je sad ovaj? Aha, ovo je Raptor, okej. Okay. Izašao je on da se bije. Ljaske. Bravo, šmekeru. Dobro. A šta radiš ti? Moram da ih zaposlim, brate. Nemoguće da su ovako... Dobro, ti već radiš, okej. Okay. A ti? Okej, okay, a šta ti radiš, izvini? Resource jobs. Refine wood ili collect nearby resources, a? Šta bi bilo bolje? To je to. Tri, dva, jedan i gotovo. E, ajmo sad, kljas i... Kljas. Evo ga, sad imamo... Vidi sad, e pa tako je bre, tako je bre, tako je bre. Flour pravimo od wheat graina, wheat grain, wheat grain, wheat grain, jel imamo to? Wheat grain imamo, bravo. Ali vrlo malo. Aha, možemo i onda ovo, čekaj. Pšenica, to mi daj. Mislim, valjda to pšenica, nisam ja sam više siguran. Šta je šta? To, ja samo da vidimo da li možemo napravimo burger pa da se rastajemo za danas. Spicy burger. Dobro, meat, spicy pepper. Ok, ljudi, imamo sve što je potrebno da budemo level 6. To ćemo da uradimo sledeći put. Naravno, moramo da nađemo mnogo toga sa strane da bi uopšte i uspeli. Je li tako? Nije tako, zapravo. Mi možemo i sada to da uradimo, tako da to je prva stvar u sledećoj epizodi koju ćemo raditi, tako da budite tu, do tada ne menjajte kanal, opet ide nešto zanimljivo, a mi se gledamo kroz par dana ponovo. Ajde, zdravo!